Dobrodošli u podcast Dejana Dragojevića. Vidimo se na mom YouTube kanalu. Dobroveče, dragi gledaoci. Kao što znate, vraćamo se da udaramo jako po podcastu, zato što mislim, sa moje tačke gledišta, da je svaki podcast zakazao, zato što su im pitanja nekako laka i jednostavna, a i kada pogledam, voditelje ne ulaze toliko u srž i ne komentarišu se, žele sebe da sačuvaju bilo kakvog izlaganja u komentarima. Svi znate da sam ja neko ko voli da komentariše sve moguće teme. Tako da večeras imamo jednu jako bitnu temu i jednog jako interesantnog gosta, tačnije gošću, koja će da raznese estradu, medije, a i da ispriča svima vama koliko je teško danas boriti se kao samohrana majka, koliko je teško biti nasmejan, lep, srediti se, izboriti se za sve i imati zrele i normalne stavove. To je danas jako teško, a danas baš za vas ide edukacija, tako da večeras sa nama Milica Veličković. Milice, dobroveče. Dobroveče, Dejane. Hvala što si došla. Hvala što si me pozvao. Jako mi je drago da si pokrenuo ovaj podcast. Ti si prva, maltene. Da, ajde, imao si ono sa Đedovićem, gledala sam vas, jako mi se svidjelo, mada pratila sam ja tebe i ranije, tako da znam da imaš šta da kažeš, ali šta da pitaš, tako da vidim da li ćeš me upasti u srž. Biće vesna, znaš kao, ti si stvarno neko ko ima toliko toga da kaže. Ja prvi put kada sam, pošto ne pratim reality, ali ti ono kada upalim televizor i kad vidim tvoju glavu na TV-u, ti si uvijek neko greštala. To je bilo ono, znaš ono, odmah u srži. Rijetko kad ćeš vidjeti da devojka tako komentariše u reality. Uglavnom to bude neki muškarac, jedna osoba koja se vuča 100 sezona, neko nov da dođe u reality i da ima šta da kaže, to je ono, bukvalno nula. Jeste, ja se sećam, ti si bio žiri tamo u Sedmici dok sam ja bila na Elitoviziji. Rekao si mi nešto tad slično. Čudno moju glavu da ne vidiš. Da. Moja glava se samo vidi, ono i kosa onako. Jeste, ali nisu to ljudi tad toliko pratili, zato što nisam ja bila izložena prvim temama tad su bili Anel i Anita, nemam pojma šta se tad više ne kretalo. Onda su posle malo ljudi više morali da me slušaju, pa su onda to tek tad primetili, razumeš? Ali, eto, nikad nije kasno. Bukvalno nikad nije kasno. I negde, pre nego što počnem uopšte da komentarišem sve, ti si neko ko, kada se sada pokaže u realitiju, možeš svim tim nekim devojkama da držiš slovo, govor, reči, edukaciju, zato što si ti kao ženska osoba iz realitija koja je izašla trudna, porodila se, sada si majka i ti bukvalno možeš svoje majčinstvo da se hvališ svojim majčinstvom zato što nisi ušla opet u sezonu, glavna si tema, a sporedan lik, ono kao nisi u realitiju, ali si i dalje bitna, komentarišeš se. Tu sam, samo ne spavam tamo. Da, i nekako si izolovala si ćerku od svega toga. I svaka ti čast na tome. Pa da, ja pokušavam nju da izolujem od realitija, ne od našeg života ovako kako se mi krećemo i to, jer što bih ja to, mislim, ono... Znaš, me nervira, drugi influencere ne pitaju kao što snimaju decu i to. Ja volim, razumeš, to je moj dan koji ja provodim, tako nam izgledaju dani. Ali ne mogu da je izvučem iz toga sve dok je njen otac uvlači tamo i ostali ovi elitari, ali ne bi to bilo da nije njega, pa onda ove ostale ne mogu ni da krivim, razumeš ono? Tako da, mene vređaju kao da sam ja devojka, čoveče, mi 2 godine nismo zajedno, razumeš? Da. Čovjek imao devojaka i devojaka, znaš, tako da malo mi je to degutantno, ali šta, njemu ti uvrede dete, majku, oca, ništa, njemu je to sve super, ali dobro, vidjet ćemo, svako ima pravo da se ispravi. Ali da li može pa je želju, moguće to je to drugo. da se ispravi? Znaš kako, njemu nema pomoći. On, znači, je stvarno, njemu je toliko prilika dato, on je sve te prilike sam sebi oduzeo. Aj čekaj, molim te, nemoj, daj da krenemo iz početka. Znaš kao, to kad se razradimo, brate, to ide jako na sredini. Znaš šta mene zanima? Negde da te upoznam ja i publika koja mene prati i nekako da bi te približio njima, odakle si ti? Idemo presek, brate, i onda idemo jako. Ali odakle si ti? Da, dobro, to smo se raspričali zato što je ovo ovako nevjerovatno nešto, ali ja sam sa Novog Beograda, živela sam, mislim, ceo život tu i dalje živim tu, sada živim sama sa ćerkom u stanu i ništa, šta te još zanima. Šta sam radila? Koju si školu završila? Išla sam u pravno-birotehničku školu u Zemunu, nakon toga sam upisala privatni fakultet za bezbednost, tu sam ostala na 2. godini i tu se sve završilo. I onda kada sam odlučila da promenim posao, nijedan posao mi se nije svidao, pa ja rekao, ajde,
Da vidim šta se dešava u realitiju. Jel se dešava kao, jel bi se sad vratila na taj posao ili ti je Ne bih se vratila. Ja sam radila u kockarnici 5 godina i iskreno ne bih se vratila jer počela sam da radim s 18 godina i to mi je onako posao za devojku, kapiraš? Mislim, onako klinački posao i to. I te noćne smene i to, radiš svaki praznik, i to meni baš nije odgovaralo i stalno sam bila umorna. Opet htjela sam da putujem, da izlazim, da blejim i nekako nisam imala vremena od toga. I onda se sve promenilo jednog leta 2023. godine. Tad je krenulo za 180 stepeni. Pa ja sam bukvalno, znači dala sam otkaz, bila sam 2 nedelje kao na godišnjem, spremila si, ušla u elitu 7 tad. Jesi pratila nekad reality? Jesam, da. To obožavam kad me neko pita jer svi odgovaraju da niko nikad nije pratio. Da, ne znam otkud ja tu. Jesam, da, vrlo. I svi kao su došli, ne znaju otkud oni, a svi ponavljaju rečenice starih učesnika nekih, pratila sam najviše sezonu 1 i sezonu 5 kad si ti bio. Ovo ostalo sam, čak iskreno, nešto sam više ispratila sad. Razumeš, sam kao vraćala kad, ne znam, sad Lupov Đedović mi kaže u sezoni 3 ja sam to i to i onda ja kao vratim tad pogledam, pa sam malo i upućenija sad naknadno, ali da sam pratila te sezone, jesam, mislim, nisam samo baš znala koncept kako tačno ide, ta pitanja gledalaca i te, znaš, nisam sad znala, da. Imaju emisiju tad i tad. Nema spavanja, nema hrane kada hoćeš. To sam skapirala kao, ali nisam znala da je prodavnica lupam samo utorkom, znaš, ali šta je reality, da ti tu kao nešto ustaješ, pričaš, plačeš, tučeš se, kukaš, psuješ, što sam znala. Ali eto, pored toga, što nisam bila dovoljno upućena ili možda malo upućena ili previše, zavisi kako za koga, mene je to privuklo da ja uđem tamo. Kako privuklo. Tako i ja sam gledao slučajno pa sam upao i eto, od 2016. se vučem kao lud. Dobro, da, ti si baš, ali vidiš, ti ne prestaješ. Ti pucaš 10 godina. Ja doziram. Da, ti si tu 10 godina, ali treba i to izdržati. Znaš, ne u smislu izdržati psihički, nego trebaš ti ostati ljudima zanimljiv 10 godina. Jeste. Ti nisi pevač, ti nisi glumac, razumeš? A meni je, pevač ima hit sa pesmom, ja imam hit sa novo sranje mi se pojavi u životu i onda ide publika reality, daj. Ali dobro, svako ima svoju publiku, mislim, i moja i tvoja publika je sigurno slična i razumeš, verovatno su videli mene kroz tebe kroz mene i to. Jeste, oni se sažive sa likom. Ja uvek kažem, svaka nova sezona doneće sličnu osobu, zato što će biti problem nekih sa kojim će se ljudi poistovetiti. I sad nebitno da li je dobro, loše, da li je, ne znam, raskid, ljubav, emotivno stanje, porodično stanje. Pa upoređivaće, da. Da, ja sam komplet imao, kod mene je bilo svega, znaš, od do. Ja sam bio full paket 5. sezone. Pa dobro, ali ti si kompletan reality učesnik bio svakako. Ti si pored toga i bio ozbiljan komentator i fizičkog izgleda da one devojke mogu da se i ostale zaljube u tebe i da te prevare i sve. Kad sam kod zaljubljivanja, ja samo, i mašio. Pa dobro, mašio, svi mi mašimo. Večera se emisija zove Promašili smo. Da, ali šalu na stranu, nekako ima tu par ljudi koji su onako meni, kao da kažeš, onako kompletni i to su uglavnom muškarci. Tako da, eto. Znaš šta me zanima? Negde kao kroz sav taj period mog boravka u realityu, da li je to bilo na Happy televiziji u Parovima ili je to bio Pink, uvek se nešto dešavalo kod tih ljudi u odrastanju. Kako je tvoje odrastanje bilo? Jesi imala neke možda porodične probleme? Negde ljudi uvek vuku reality prostor kao da privuče ljude koji imaju sličan ili isti problem. Da li kao, ne znam, razvedeni roditelji, nešto se desilo, neko je buntovan bio. Pa, znaš kako, meni su roditelji bili razvedeni, ne znam, do koje moje 10. godine, nakon toga brzo, par godina nakon toga moj otac razboleo od karcinoma i on je preminuo. Ali nije sad to meni nešto ostavilo neke trajne posljedice zato što se njih dvoje nisu klali ko mene, svađali, Da, nisi trpela. Ona svoj život, on svoj život, komunikacija oko mene, normalna, razumeš, naravno sam bila više vezana za majku jer smo živele zajedno, ali i sa tatom sam imala odličan odnos, samo
neuporediv kao sa njom. Ali sad nešto da se tu neko tuko, alkoholiste... A jesi primetila to kroz, evo ti, na primjer... Pa jesam, ali znaš šta, dosta stvari smo i mi... To je dosta i od naših karaktera možda kako jeste. Možda je moj karakter takav jer su moji bili razvedeni pa mi je bilo sve dopušteno, znaš. Ali ja mislim da sam ja moju ličnost izgradila dosta u školi, u toj u kojoj sam bila, u smislu da znam da prosto 3 proširene rečenice kažem. I kada sam radila na tom poslu, nekako sam, znaš, nisam samo blejala, nije mi sve bilo dostupno. Nisam ja došla iz ne znam koje porodice, znači prosečna porodica, prosečne plate ljudi, razumeš, i to nisam letovala po Maldivima i ne znam gdje, razumeš. Da, ptičje mleko i ta varijanta. Te sad stvari ja mogu sebi da priuštim kao posle realitija i svega, ali to tad nije bilo baš tako. Nisam ja ušla u reality sa 20 žakova, znaš, ili kako već. Da. Sasvim najnormalnije, nešto što je bilo, ušla sam samo sa više kila. Da. Nego ikada što sam imala, ali ovako, inače, nema tu šta. Ja sam tu bila uvek po gradu, druželjubiva osoba i onda me to moje koštalo boravka u realitiju. To je s njime koštalo, oni su mene namestili da mene to košta, znaš. Kako misliš namestili? Pa zato što to sam danas pričala, ne znam ko me zvao pre nego što sam došla, termin afteruša ti je nastao od mene u realitiju. Kako? Afteruša. To ti je nastalo od mene. Znači, od kad sam ja bila tu, kad su mene povezivali sa svim tim ljudima i to, pošto kao sam bila po žurkama i ostalo, to je taj termin tad nastao. Onda su baš posle mene dolazile neke učesnice koje su se isto kretale i na istim mestima i to sve, ali one su bile možda onako malo slabijeg karaktera, pa one nisu toliko pitane bile za to, znaš. Pošto za ta neka pitanja koje sam ja dobila, ljudi su razbijali glave sebi. A ja sam to nekako tako lagano radila, zato što sam znala šta je istina, šta nije. Ja nikog nisam povredila u životu, razumeš, mislim, šta ja i da sam izlazila i da nisam. Ja sam devojka koja radila 5-6 dana nedeljno, izađem jedan dan i šta ću još, što ja živim u Beogradu i sretnem 100 ljudi, ovaj zna ovog, ovaj zna onog, brate, razumeš. Blejala sam, volela sam da izlazim i to je to, ne znam šta je. Znaš, i onda su oni to napravili sve ja najgore. Ja se posvađam tamo sa nekim, razumeš, ovaj meni sve i živo i mrtvo, ja njemu na finjaka, razumeš, argumentovano odgovorim. Pitanje za Milicu Ološa, kako si mogla, razumeš, i onda nije to više za mene, znaš, ali nisam ja znala, kažem ti, kad sam gledala da je to baš tako, kapiraš, da imaju ta pitanja koja se dozirano postavljaju. Da, ali evo, kažeš da si odrasla sa majkom. Kako si saopštila majci da ulaziš u reality? Joj, bože, nikako. Znači, to je sve nešto bilo na foru, bilo je leto, avgust, kažem ti, trebam kao da uđem. I Anjuštu meni kao, ajde, bit će to, ja rekao, ma jok, znaš, kao, nema šanse, kao, ajde, odim ja na razgovor, ne moram ja da potpišem, niko mene ništa ne tera. Ništa, meni se tu ne svidi ponuda, jer mi je ponuda tad bila ko što zarađujem vama u kockarnici. I onda, kao, oni me opet zvali. Drugi put je došla, svidela mi se ponuda i ja kao potpisala. I kaže, mami, rekao, kao potpisala sam, znaš, idemo i ona tu plakala, ja plakala, baba plakala, ali su svi bili u fazonu kao, mislim, baba gledaju reality tek, Da. Ne od parova, nego od ko zna šta je još i pre toga bilo. Mene su tad najviše i viđali. Znaš, onda kad uđeš u reality, tad te svi gledaju. Da. I nije mi bilo nekako to, nisu oni to tako kao traumatično prihvatili zato što verovatno su poznavali moj karakter. Ne znaš, da nije to sad kao, otkud ti tamo, kao s koleđa u reality. Nije baš tako bilo. Nije mama bila za to, ali nije meni niko mogao se mešam bez 23 godine u moj život, razumeš, Nije da sam ja ušla za 17-18, ja sam rekla, ne mogu da nađem posao, brate, hoću da promenim posao, nema ga, ući ću tamo da vidim 10 meseci, ili nebitno, nisam ja ni znala da ću 10 meseci, da. Tako da rekao, i onda i malo šta se dešava i eto, svašta nešto se izdešavalo. Boga mi se izdešavalo jako, znaš. Da, pratim te, ti si od 2016. Ja sam od 2023. ali pratim te. Nema veze, guramo godine. Znaš, samo nek se vrte pare. Ja kažem, šta bi, ne znam čime bi se bavio da nisam ušao u reality. Izbrisana mi je moja celokupna slika. Tebe pre. Da, znači ja pokušavam da se setim, kao onda tako nekad razmišljam, kao da nisam nikad ušao u reality. Mene stvarno, ja ne volim kad nigde ne idem.
smara me kad me ljudi, deki, kuku, i onda može slika i može pitanje. Kad mi kaže, ali može pitanje. Jel to Ja se namešteno stresem. sve tamo? Znači, ja se stresem, onda sad i to jedno, drugo. Znaš, ono, nemaju ljudi osjećaj, su se saživali sa mnom. I onda kažem, a šta bi radio ja? Pa da. Vjerojatno bi negde peglo od 8 do 4, ili bi se ganjao neku drugu smenu, barato bi možda neko oko sporta, neko ono kao polu nešto, znaš, ono kao šatro sportista, u stvari u kladionici popunjavam iz X-a u dvojku. I kao pitanje je šta bi uopšte bilo sa mnom da nisam ušao. Pa dobro, zavisi, mislim, ti si nekog ostavio pečat svakako i u prethodnom realitiju, ovo, nema tu šta. Ali ja se ne kajem, znaš, mene stalno pitaju i ja ne mogu da se kajem. Ali to što ti kažeš, ja se uopšte ne sjećam, to nije bilo davno, i tebi je sad stvarno, ali ja stvarno sebe od pre 3 godine uopšte ne mogu da, znaš ono, ja sam se toliko i karakterno, ja mislim da su meni pokreti promenili, a ne nešto drugo. Ali izgradi se to, ja kažem ovako, kroz reality koliko god da je loš, jednu stvar ti da što ti ne može dati da imaš osjećaj, pošto s obzirom da su ljudi danas većinski zli, pakosni, zabili bi ti nož u leđa, ugovaraju, ti na dobar dan možeš da vidiš već narednih 5 minuta da li ćeš se posvađati, šta će ti reći, kako ide komunikacija. Jeste i meni je, tu sam postala zahvalna na mnogo stvari nekih, znaš ono što ti je tamo kao oduzeto, što nemaš da popiješ, brate, soka, doćeš, od tih nekih gluposti do nekih ono stvari ozbiljnijih, tako da ja mislim da to promeni čoveka. Koji je bio uključen, znači koji je bio tamo, ne pričam ono ko dođe i spava 6 mjeseci kao ispadne i kao ono. Ali neko ko je bio tu, pričao, kome se desilo nešto dobro, loše, nebitno, da je sigurno sklopio ličnost. I mislim da bi to svako rekao ko je bio u realitiju tako malo istaknutiji, da mu je sve promenjeno, apsolutno. Ne pričam o meni sad što imam dete, nego i generalno ljudi, razumeš? A spomenuo si da ti Janjuš rekao da uđeš u reality. Ti znaš Janjuš od pre? Da, mi se znamo od njegove... Od kad je kockao, kao ostavio 100.000 evra kod mene ruletu. Što najgore, mi se jesmo upoznali kao kockarnici, pa smo se kao na viđenje, razumeš, nisam ja trčala tamo po ljudima i to. I onda smo se sreli bukvalno par noći posle toga u nekom klubu koji više ni ne postoji. I tu smo kao zablejali. To je bila njegova 4 ili 5, ne mogu da se setim tačno, sada ne lupim. Znamo se od tada i onda smo se sretali na Adi Bojani kada smo letovali. I kao s njim sam pričala o tome, on mi je kao... Mentor! Pa nije mi mentor, nego kad god sedimo, znaš, priča mi tamo ovako, tamo onako, ovo, ono... Dobro, da, interesantne su to teme uvek. Pa da! Ljudi uvek zanima šta se to dešava. Pa da, ja došla kao neko ko nije bio tamo i ja rekao, pa kako jedeš, kako ovo, kako ono. I onda meni to tako priča i onda upoznala još, ne znam, ljudi preko njega kad smo bili u izlascima koji su dolazili, jer nije Beograd, New York, razumeš, ono, svi smo se kretali tu po istim mestima i svi su mi to nekako pričali da je to nešto okej, da to nešto nije strašno. Mislim i nije, sve do toga kako ti doživiš, razumeš, tebe niko ne tera. Ali ja sam stvarno gledao nekoliko njih koji su bukvalno psihički pukli, ali promeni im se kosti, lice im se, pomeni im se zenica, pogled, i onda oni nastave konstantno da dolaze i konstantno im je loše od realitija i reality im crpi to, ne znam, kao da im oduzima im telo, ali oni su konstantno, i onda kad mi neko pošalje poruku, kao je, možda mi završiš da uđem u reality, brate, ne. Znaš, ono, šta znam, pukneš psihički, posvađaš se sa porodicom, znaš, iskopaju ti nešto. Meni je najgore zbog porodice, što su... Mislim, ono, meni su mama i baba propatile najviše. Niko nije tu kao ja propatila, ne, to su one propatile dok su mene gledale. Jer ja znam ono dok sam gledala Terzu tako u tim situacijama koliko sam ja patila. Nije on, šta je on patio? Je mu super. Nego ja patim, zaboraviš uopšte na pojam da ti nekog napolju možda povređuješ, da neko neće da gleda tebe kako ti, ne znam, psuješ, lomiš, urlaš, razumeš, i to je najgore ljudima koji gledaju. Sad nebitno ko šta ima, razumeš, i ko je u kakvim odnosima, Jeste, trpi porodica uvek napolje. Da, meni je a obično oni nemaju veze s tim. Mislim, ono, nije tvoja mama ušla u reality. Mislim, okej, nebitno, znaš. Ali sam je uvukao kroz televizor. Ti si je samu, ona je sama morala da bude tu, razumeš. Da njih neko psuje, vređa, mislim, znaš, čemu to? Ali ajde, najbolje ući ako nemaš ni kućeta, ni mača. Ništa, da, nemaš, da. Ni ne odjavljuješ stan, znaš, ništa, brate, evo me. Da, tako da, iskreno, ozbiljna psihološka igra. Pazi sad ovo, spomenula se eto svoj ulazak u reality.
ti si se mogla pokazati i kao komentator. Znači, mogla si da nemaš uopšte nikakvu priču, ljubavnu, ništa. Znači, bukvalno si mogla samo da komentarišeš teme, bila bi izgrađen igrač, mogla bi da guraš do kraja. Uglavnom, dosta njih, kada uđe u reality, gleda negde i sama atmosfera te nameštate da se zaljubiš u nekog. Bukvalno kao što guraju te, moraš da imaš nekog da budeš u vezi. Guraju te dosadno ti, Šta si ti tačno videla na Terzi? Ne znam, nije, šalim se, ne mogu kažem, Terza je zanimljiv, harizmatičan, ne znam, on sada priča ko ti ili ja, nego imate neke fore, šta zna, bivši fudbaler, bio s milion devojaka, verovatno zna kako koji da priđe, razumeš i to. I bio je dosta pažljiv u tim momentima, iako smo se mi svađali i to, ali te naše svađe su dolazile do toga što nikom ništa nije smeo da kaže, ja naravno hoću da skočim, on me, sabotira me u mojim svađama. Aha, da ne bi morao on da se meša. Da ne bi morao on da se meša, on ne može da izdrži ni 1% toga što ja mogu da izdržim i onda je to sve tako išlo nekako zbrda, zdola. Imali smo mi faze kad smo mirni, to traje 10 meseci, razumeš, ali u početku je to bilo okej, ali od starta je bilo turbulentno, znaš. A sad s ove tačke gledišta, kao i kad se negde vratiš na početak, jesi mogla da pretpostaviš negde da će on ispasti takav? Ne. Mene to ljudi pitaju kao znala si, kao s kim si ovo, ja sam mislila i ako on bude loš prema meni, da će da bude dobar otac. Razumeš, šta? Zajedno smo, razvedemo se, šta sad? Pa ko moj otac i majka, sad što sam ti pričala. Razveli smo se, znaš, međutim da je tako loš čovek kao prema svom detetu i to nikad. Znači, to sam mogla da dam obe ruke na panj da se ne bi desilo. Da sam mogla da očekujem da mi nećemo opstati za godinu, 2, 5, to okej, ali da ga dete neće interesovati, to nisam mogla da shvatim. I da ću raditi to dok sam trudna, jer ja dok sam bila, to je bilo kad sam ja bila 5. mesec, on je bio savršen prema meni. I on ti je više pričao o tome kao beba, znaš, kao gledao tu po internetu i to ja se uopšte nisam... To je kad ste bili napolju, kad si izašla iz realitija. I kad sam izašla iz realitija i tad, kad sam zatrudnela tamo, jer smo mi mesec dana pred kraj to saznali tamo, da sam ja trudna. U realitiju. Dobro, da, i izašli ste... Izašli smo i sve full. Svaki dan sve savršeno. Vi ste živeli zajedno? Da, sve savršeno smo bili u najnormalnijim odnosima. Ja sam išla s mamom na more 10 dana, eto tad se nismo videli, pošto nešto kao priča tamo, mi se nismo viđali, mi nismo mi smo bili non stop zajedno, samo jebiga kad iđeš iz realitija, imamo emisije non stop, razumeš i to, ali smo super funkcionisali. Jer ja njega niti sam smarala, niti sam bila u fazonu, kapiraš, ja nisam takav lik generalno. Onda on kad je dobio ponudu, on je mene oduševljen pozvao. Kapiraš da uđe. Da kažem su ga zvali, ali je imao onu foru kao ulazim za nas, da se izborim stan? Vrlo imao tu foru, kao da zaradi za mene i za bebu, ide ono i sad on verovatno i poznavajući mene da ja tebe ne zadržavam i ne vučem te za rukav da budeš sa mnom, da je on znao da ću ja na to da kažem važi, idi, nema veze, što i jesam rekla, jer sam i to nekako stavila kao vrstu testa, jer ne mogu ja ništa da sprečim. Da, ako ne sad, on će sledeće godine. Pa, da, i šta, ja sa stomakom do zuba ili sa ćerkicom, evo sad od 1,5 dana i evo zamislim sad ulazi u 10 i šta, kao drugačije bi nešto bilo. Boli njega uvo, razumeš, ili gleda samo sebe, opsednut je realitijem, razumeš. On ti je bio prvi put u 6 i on ti ispao nešto odmah, kapiraš. I onda sam došla ja, kao da sam magija, razumeš, i onda je on ostao 10 meseci. On bez mene ne bi postojao, kapiraš. Kao što ni sad ne postoji bez mene. Samo zarađuje na mojoj grbači, razumeš? Dobro, da, ti se konstantno spominješ. Samo se ja spominjem. Nikog ne zanima to što ja pokazujem na televizoru kao da su sad tu. Da, evo je trčina, da. Samo se, mislim, ljude zanima samo što on priča o meni i moje reakcije kakve su i to je to. Koga zanimaju njegove veze, izbori koji, razumeš, su... Ali postoji neka laž iz tog perioda koja onako i danas te iznervira i kopkate, nešto što te je slagao, a ti si u tom trenutku poverovala? Pa nema tu šta, on je meni konstantno samo pričao da će da bude sve okej. Kažem ti, nismo mi uopšte ni pričali kao da može da dođe do toga. Znaš, mi smo pričali kad je on ulazio kako će onda izađe po nas u bolnicu, pa ovo, pa ono, kapiraš i to. Nismo mi uopšte se doticali momenata kao prevare, ostavljanja i to.
Ali sada me više pogađaju te neke gluposti što lupeta da bi sebe kao opravdao s tim što je uradio, razumeš, ono. Znaš, kao Milica mi, temu sam mu davala da viđe dete, temu nisam davala. Kako mu šta odgovara, znaš, kako se s kim svađa. Njemu svađi kad kažu ti ne viđaš dete, kaže viđam kad izađem. A onda sutradan Milica meni nije dovodila dete. A neću mu dovodim dete u reality, ja sam to rekla 100 puta, razumeš? Pa ja sam nju mogla sad da dovedem ovde s tobom da se ona igra 2 sata i šta si joj ti tata, brate? Nisi, razumeš? Idi funkcioniši oko deteta, razumeš? Tako da po tim uslovima može da viđe. Ali vidjela sam sinoć baš da je Ne, to sam ostavio za kraj. Dobro. To sam ostavio za kraj, to što sinoć su puštali. Da, to sam sad vidjela kad sam išla kod tebe. Ja sam to isto ispratio, morao sam da ispratim. Bože što mi pobeže misao. On odlazi od tebe u reality. Dobro. Ti ostaješ trudna napolju. Koji si rekla, 5. mesec. Da. Znači sve je normalno. Karantin, sve puca, ja ga ispraćam, mi se ljubimo, grlimo, suza suzu stiže. On ulazi tamo prvo 2-3 dana, bubi moj, pozdrav, ha, hi, comara, volim te, bla, bla, bla. Posle 3 dana, prva žurka, on s ovom odmah, ja nisam budala, ja sam bila... Odmah na početku? Odmah prve nedelje. Ja sam bila u realitiju, znaš, i onda su meni kao, pa nije, to je samo, ja znam šta je pogled u realitiju ovakav, a šta je onakav. To je odmah tako tu krenulo i onda on kao, on se tu ljubako s njom sigurno po tim mestima gde je mogao se sakrije, da je ovo do ono, mislim, kao, ali to je već krenulo mesec dana samo o tome da se priča i ja sam njega odmah ostavila, tad sam rekla da ja više nisam... Ali šta se dešava, okej, ostavila si, ali šta se dešava u tom trenutku sa tobom, kao, kroz šta ti prolaziš? Ja se raspadam, ja sedim kući, ne mogu da verujem i dalje tešim sebe kao da nije to je septembar ceo, pošto su ušli u septembru. Kao tešim sebe, nije to, kao, okej, dobro, nije, jeste, znam da jeste, ali ne... Ne priznaješ sebi? Ne, gutam. I to kao kad je usto i kad je rekao, kad je sve priznao, kao da neće bude sa mnom, čuvaj bebu, kad mi je rekao, to mi najče, Bože mu prosti, mi se, kaže on, ne, i pita ga Milan, kao imaš nešto poručiš, kaže on, pa ide čuva bebu, kao to je to. I tu je mene već krenulo da boli totalno nemanje osjećaja da sam ja trudna, ne devojka, brate, nego da sam trudna devojka. I onda su tu prolazili dani, onda sam otišla kod psihijatra ubrzo nakon toga i tu sam dobila pijem Zoloft i Bromazepam. Zoloft je kao antidepresiv. Dobro, i to si... I tu sam funkcionisala tako. To sad narednih 2-3 meseca sam tako funkcionisala. Trudna, sa svim tim terapijama. Da. I mislim, ja samo nisam dojela zbog toga i nisam ni imala mleko zbog stresa i to, ali tipa nisam jela, razumeš i to. I baba je moja bila stalno sa mnom u kući, ona samo gleda TV, ne sme da gleda i trči do mene da vidi da li se nešto desilo. Jel te bilo strah kroz kompletnu tu trudnoću? To negde počinje već... Ja sam sve vreme mislila da se neću poroditi. Mislim da to neće izaći kako treba. Kako treba, da. Da, sve vreme i onda nekako kako je vreme prolazilo, meni je bilo sve gore i gore. Znači, meni je sve do porođaja bilo gore i gore. Meni ti je dan bio kao godina. Ja sam ti samo brojala dane da se porodim. Još probijem termin 3 dana. Šalim se, ali stvarno samo sam brojala dane i kao molila se da će sve bude okej, ali iskreno mislim da su mi ti lekovi dosta pomogli. Jer ne znam drugo rešenje koje bih ti rekla, kao mene sad kad pitaju neke žene koje prolaze ovakve situacije, ja mislim da je mene to totalno, razumeš, preokrenulo mi mozak i to je antidepresiv, ti je, mislim, razumeš. Jasno. Unosi ti hormon sreće. Jel te bilo strah kako ćeš izgurati sama sav taj period? Šta ćeš posle? Kako ćeš se snaći opet biti samohrana majka u Beogradu? Nije jednostavno. Dolazi ti nešto s čim treba da se suočiš, znaš, da budeš mama, da budeš konstantno uz dete, opet ni to nije lako. Ovo mora da neki dobitak. Da, volila sam se. Kako, zašto te gledam? Znaš kako, bio me strah baš dok se nisam porodila. I onda kad sam se porodila, kad sam videla ćerku, ja sam shvatila kao da meni niko ne treba. Ja sam dobila ono što kažu krila, razumeš, i nekako teško je bilo. Taj period, te to osvestilo ili si i posle toga opet imala neku dozu straha? Ne, mene je to osvestilo jer je moja beba bila mnogo dobra beba, u smislu, ja kad sam se... A pao ti je taj teret kao šta će biti? Da će sve biti okej? Prvo mi je pao teret da mi je dete živo i zdravo, drugo mi je palo što je ona dobra, ona ti je spavala, lupiću ti do
4. 5. meseca meni je beba spavala 23 sata dnevno, razumeš, ono, nije bilo onako nervozna beba, kako ti objasnim. Kao da je znala da sam ja sama s njom, ja sam tačno toliko sve stizala da uradim, znaš, ono, svuda sam je vodala i ostalo. I onda kako je vreme prolazilo, mislim, nema, tu samo može bude bolje. Samo ja stičem veći osjećaj za nju, više se upoznajemo ona i ja i onda dođe godinu i po dana i evo je u vrtiću. Ja nekad ne mogu da razumem muškarca koji gleda, koji ode negde kao da zaradi, ne bi to ne mogu da ode u inostranstvo. Otišao u inostranstvo, vratno bi imao druga porodica, već se oženio za papire. Ne mogu, kako možeš da dozvoliš da te, a kako možeš dozvoliti da te žena gleda trudna, da te gleda i da ti znaš i da znaš da svesno nekom praviš loše od života, da svesnog nekog uništavaš. Da, pa ne znam, ali očigledno postoje ljudi koji to mogu i koji to ne mogu. Eto, hvala Bogu da je meni Bog dao takav karakter i snagu da sam ja to mogla da izdržim, da istrpim, jer ja sam to gledala. Znaš, on je meni rekao kad sam ja ušla, kao što si gledala, kao, ti normalan, kako prvo da ne gledam, razumeš, nešto što se tiče mene, vučete, brate, svi ti pričaju. Drugo, razumeš, ono, kako da ne gledam, tako da ono, ali nema... Ja sam vidio onog sa Darkom, kad je on bio, rekao je da nema uopšte osjećaj da je on otac. Da, to je nešto od skoro mu je ta fora. To mi je nešto kao... Ali on stvarno nema. Užasno, mislim, okej, ali i da izustiš nešto tako, znaš, i ako misliš, ružno je za čuti, baš je odvratno. Pa ćerka će to da ti čuje. Da. Razumeš, ono. Ali pored svega što je on rekao i šta su njemu rekli za dete i što je on prešao, nego to mislim da mu je nova fora, da mu je neko to rekao, jer to govori od skoro nešto, da nema osjećaj, znaš. Pošto, ono, šta ćeš ti onda u crkvi na krštenju ako nemaš osjećaj? Bravo, to sam teo te pitam. Sad, ajde spojit ću ta dva pitanja i to konstataciju uopšte. Tu u crkvi, kada je bilo krštenje, ja sam to ispratio na televiziju. Znaš, to kao sedimo porodično, napravili smo ručak i pratimo dešavanje. Ide Terza u kom... Ajde, nismo mi, ima još neko gori od nas. Da, evo još neki, Kevo, dođi da gledamo, mi smo najgori. Pazi ovo, mi sad sedimo, gledamo, znaš, ono klopa mezera, baš je bilo lepo. I slušaj, ja sad gledam, nisam skroz upoznat sa situacijom i kao neko ko je tek počeo da prati, kao okej, lepa situacija, on cveće, sve su mu kupili, sve mu dali iz magacina što je stiglo za nekog... Malu narukvicu za bebu. Šta, zlatna narukvica, piše volite tata mala, brate. Meni dono cveće. Ja rekla da neću. Pa to ono ostalo u magacinu nekom, znaš kao da... Što je bilo za mesečnicu. Da, rekao me, Dono nije mafin doneo. Ja sam mislio, rekao, ja tada u tom trenutku za tebe kažem, Bože, koliko si zla. Ja kažem, brate, ali moguće da ova Milica ovako zla, da ne da momku da vidi, ja u tom trenutku gledam, on se raspada. Znači, to si pomislio. Da, pazim, zato što ja ne znam ništa, ja palim TV, znam otprilike šta se dešava. Kad ti objasnila majka šta se dešava. Posle mi je objasnila kako to funkcioniše. Pozdrav za majku. Da, pozdrav za Kevu. Keva je upućeno vrhunski, treba da bude onog ovde kao da se javlja, kao što imaju Tošu, da imam ja Kevu ovde. Da te ispravlja. Pazi, ja gledam, zato što meni u tom trenutku telo je vidi, ne da mu da vidi dete, on jadan izašao, izveli ga iz realitija. Dozvolili mu što nikad nikom nisu zvezdan heroin. Onda dolazim ja u situaciju da razmišljam, možda si sad ti nešto kao namer, znaš, pogubi se čovek, ne može... Dobro, dosta ljudi je krenulo da prati u datom momentu, a ima svašta nešto pred toga, i za krštenje. I kad sam ja ušla trudna, bili su u fazonu, što ona njih toliko vređa, kao, razumiješ, ljudi nemaju pojma, nego eto tako, kad uletiš u polovinu. Jeste, to je bilo kod mene. I onda da bi sada sinoć pogledao da ti nisi uopšte dozvolila produkciji da puštaju slike ćerke. Nego samo ja sam dozvolila da on bude u crkvi, ali da se ne snima i da ne ide prenos na Pinku kod je utakmica, razumeš? Znači ti si dozvolila da on bude tada na krštenju? Da, ja sam njemu to, da, čuje se to u tom klipu, ja sam rekla, mene je reporterka pitala 2 puta, ja sam rekla, on može, kamere ne mogu. I sve kamere su izašle napolje i onda se on vratio sa bubicom, ali skrivenom. Razumeš, koju sam ja videla, jer bubica kako tebi svijetli, on ima neku belu košulju ili nešto, i ja vidim bubicu njemu, ali već ne smem već više da pravim frku, jer smo u crkvi, razumeš, ono, Bože me oprosti. Da. I ja vidim i pitam ga 3 puta, ili si ozvučen, on meni 3 puta govori u crkvi, ne, vernik, veliki Znaš, kunem ti se u novom mestu, sad ti kaže ne. Da, bukvalno je tako bilo. I ja ništa, ja šta ću pustim, zato što ono već pop kreće da peva, mislim, šta sad treba, da ga...
razumeš, u tom momentu je bilo moje da prećutim, sad je već krenulo ili da, ne znam, da se potučemo u crkvi, mislim, razumeš, ono. Moja porodica tu mene smiruje, naravno, što on laže da su njega izbacili. Njemu su samo moje drugarice rekla, brate, ali ti nisi dobro došao, dakle tebi ideja da ti kao dolaziš da tu nekom nešto kvariš, razumeš? To je trebalo organizovati, pop se plaća, sve se to plaća, ljudi su iscimani, nije bitno do plaćanja. Opet i do osjeća, srećan si, ono, radostan. Da, brate, znaš, ono, i kaže on, nije nas ni pozvalo u restoran, zamisli. Zamisli koje je to odsudstvo mozga totalno. Da. Tako da ja samo nisam želala to da se snima. Onda on ušao kao, nije mi dala da držim dete, da ovo da ono. Dete neće da, dete tebe ne poznaje. Nervozna je, polivaju... Kako to se uči kao ono, znaš kao... Pa ne poznaje. Polivaju je vodom, mislim, tamo krsti se, dete plače koji svako dete, razumeš, mislim, u tim situacijama. Ja ne mogu da je smirim kao majka koju vrlo dobro zna, ne ti. Ja sam njemu dala, imaju sliku, ona urla, plače, razumeš, ono, on je kao drži, pošto je lago. I tamo su oni su njima tamo namontirali da bi oni mene svi tamo unutra pljuvali, baš tako kao što si ti pomislio, i sklepali su klip kao reportažu, razumeš, da kao ispada da je on nešto kao izbačen i to. Međutim, ja sam videla baš klip neki što im je otišao slučajno u Stream 3, gde mu reportaža govori kao u fazonu kao pa plači, kao i on kao pa kako da plačem, ne mogu da plačem, kao smiješno mi kao. I to je jedini klip koji ću ja da objavim kad on bude izašao. Samo to ću da objavim. I da ja nemam šta kažem više na to. Razumeš? On ne zna da je to snimljeno, razumeš? On i dalje ide na tu priču kao jadan ono. Pa šta je to? Jesi ti tad shvatila da on tad kao radi sve zarad kadra, zarad kamere, zarad... Jesam, tad mi on, mislim, to mi je jedna od mnogih potvrda, ali ja sam se od njega oprostila od oca u smislu, jer on, ja sam se porodila dok je on bio u 8. Između 8. i 9. On je upoznao ćerku, Barbaru, i uzeo je par puta. Razumeš, između te 2 sezone, koliko je pauza, mesec i... Pa ta mesec i po. Neka bude mesec i po, ajde. I on je nju uzeo par puta i to ono, kažem ti, na 2-3 sata i to. I tu sam ja već videla, nema želje. Kad mi je rekao da je potpisao za 9, ja sam njemu rekla, prijatelju, srećan ti put. Svaki put kad me bude neko uvredio, pošto ja znam šta sledi za nje, šta je reality sad, razumeš, i ti ako me budeš uvredio, dobit ćeš tužbu. Ti si njega i tužila? Da, 2 tužbe ima od mene. Jednu sam ga dobila kod izvršitelja, drugu ćemo tek da imamo. A za šta si ga tu tužila, što si dobila? Pa ono, Što te vređao? Pa standardno, da. I koliko mora da plati? Pa sad će morati mi platiti 300.000 bez kamate. To toliko sam ga tražila. Joj, a najgora stvar, znači, svima sad ovoga, kada dođe nešto iz izvršitelja, stresite se, ja se stresam. Najgore šta može čovjeka da strefe izvršiti? Tu nemate. Znači, tu si, to ti je gotovo. Ali znaš šta, ja nisam kao htjela da stavljam neke kazne kao 500.000, 800 milion, nije meni toliko do toga bilo. Advokat meni je rekao, najrealnije uzmi ovoliko, da ti pokrije troškove, da ovo, da ono, razumeš. Zato što... Ali on je tebe vređao nakon što si se porodila? Ma i pre nego što se porodila i kad sam se porodila i ovo i ono. Pre nego što sam se porodila, pošto je Gasus bio u toj sezoni, sad ne znam koliko znaš, ja sam imala neku aferu s Gasusom ranije, pre zadruge i moje i njegove. Gale afera. Da. I mi smo dobri i dalje. On je afterušan kao. Pa da, pa on je bio tu. I onda, mislim, to su svi znali, nemo sad je glupo, ali nije to nešto sad što ja krijem ili nešto. I onda on to iskoristio u svom bolesnom mozgu tada, da kaže kao da je njemu Gastos rekao kao da sam ja već abortirala kao pre njega, kao pusti se, kao. To je slago. Ali to je slago negde po ćoškovima gde je mislio se ne čuje, onda su pustili, sećam se taj klip, Gastos skočio na njega, jer Gastos i ja, iako niti smo zajedno, niti ćemo biti, mislim, dobri smo, razumeš, ono, nema tu šta. Tako da raznim stvarima se on nekim služio da bi sebe oprao, razumeš, ali mislim ono kao ništa od toga. Boga mi dobro će on imati da plati. Pa imaće još, polako. I ta druga tužba. A šta se dešava od toga oko alimentacije? Ništa, on je NN lice, on nije upisan uopšte kao otac, on nema dužnost da plaća meni alimentaciju. Nije upisan kao otac? Pa ne. To ti nisi dozvolila ili on kao nije hteo? On mora da bude tu da bi bio upisan kao otac. Kako ja njega da dobro, da, ono naknadno kao... Pa naknadno se nije potrudio kad je izašao iz 8. da se upiše, šta ću mu ja. Imao je mesec i po dana, ali mora da ide sa poršelinom na Zlatibor. To se lako rešava, ja neću ti kažem sad kako se to rešava, da on ne čuje. Da. Ali to ti je
2 mesta i 2 potpisa, razumeš? Ali to će sam on da radi, razumeš, neću ja. Da. Tako da, eto. Joj, brate, neverovatno. Ali, pazi, ti pričaš to sa osmehom, ali to je sigurno ono kao i vreme, i problem, i stres, i nervoza. Nemam ja ni vremena da se ja bakćem s tim šta je meni Terza uradio, jer ja imam dete, razumeš? I meni ti ona fokus i centar sveta i svega, razumeš, ono. Da sam ja u fazonu, da ja i dalje patim za njim, da ovo, da ono, pa ja i da, ali ovako baš teško. A šta se dešava sa njegovom porodicom? Ništa, oni su nju uzeli 3 puta na moju inicijativu kada je prošlo toliko krštenja, namerno sam ja bila u tom fazonu, da je oni uzeli su je 3 puta, onda su krenuli da nalazi izgovore loše baba, umro deda, baba, ne znam šta, Bože mu proći sad da ne pričam, posao, ne znam šta sve, i onda im je na kraju zvanično bilo da je njima smetalo što sam ja njega tužila. Kao, tužim oca svog deteta, kao, to je njima. Bože, dragi. Da, i pa ja ne znam šta njih brine. Ali bar zovu njegovi roditelji, ili treba neka pomoć, nešto? Ne. Niko ništa? Ne, niko ništa, ni brat, ni ništa. Brat mi je pretio ako dovedem dete, pošto sam ja njih malo sprdala, sad ću ti kažem. Kakva je, kuku. Ja sam njima rekla, 21. ili 20. je superfinale, dovodim vam unuče. I meni njegova mama kaže, nisam ja tu. Ja kažem, dobro, ako niste tada tu, može 3. avgust. I oni meni ne odgovaraju na te poruke, razumeš? Da sam ja rekla njima da su oni imali priliku da oni svom sinu učine da njega sačeka dete kad on izađe. Razumeš šta hoću da ti kažem? Sad, oni nisu želeli da učestvuju u tome i da mu pomognu. A znam zašto? Zato što znaju da bi sav teret pao na njih, da će ovaj da leluja, pijanči, da bleji, da ima emisije, da ide na žurke i ko bi čuvao nju. Razumeš? Jasno. Tako da nisu ni oni zainteresovani za nju i to se vidi. A ja sam namjerno pustila, razumeš, da je upoznaju, da je malo vide, da kao steknu taj, pošto nemaju osjećaj kao ni sin, da steknu osjećaj, ali ne možeš da stekneš nešto očigledno tek tako. Koliko je to neverovatno. Ali znaš šta je najgore? Što ti je takvih milion ljudi, ja ti znam milion takvih slučajeva, razumeš? Da oca boli uvo za ćerku, razumeš? Za dete. Jasno, da postoji, ali meni nikad, ja bi sa svakim od njih seo i rekao, ali kako ne postoji taj neki, ja na primjer sad da vidim, banalan primjer, može se poredi, ali kao ono vidiš neku životinju napuštenu na ulici, pa uzmeš pa te prodrama. Da, pa mi išli smo negdje, pas šanta, pa ideš kući, šta da radim, znaš, pa razmišljaš, ne možeš, ali da roditelji svesno znaju da nisu dobro vaspitali dete, imaš crno na belo i ti ne želiš, znači svestan si da je tvoje dete napravilo dete i moraš da odgovara, to mora roditelj da odgovara za to. Oni se ponašaju kao da sam ja njega prevarila i ostavila i otišla trudna s nekim drugim. Takva ti je naša situacija, razumeš? Ali šta da radim, ne može kruška ispod jabuke. Njegov brat je bio okej s početka nešto. Pa nije, to je bilo promenljivo i to, ali kažem ti, sad im je najveći problem što sam ja njega tužila. Razumeš, ali kakve to veze ima s tim da li ćete vi da uzmete dete? Da. Mislim, razumeš, Bože me oprosti, šta sad, tužit ćemo se mi još. Šta ako on mene tuži za očinstvo, za ove gluposti, šta ima da me tuži za to, alimentacija, ne znam što ide, pa ćemo se tužiti. Ali ja vama ne branim da vi nju vidite, vi ne želite, razumeš? Ali sad, kroz sve ovo dok pričamo i kako se upoznajem sve više sa temom, sinoć sam gledao, puštali su uspomene u Eliti. Da, to sam sad gledala kad sam išla kad tebi. I vidio sam da njemu na kraju nije bilo sve jedno, zato što nisu mu pustili ćerku. Da, Barbaru. Nisu pustili Barbaru, a onda sam ušao u komentare i onda, bravo Milice, svaka čast, hteo je da hvata na patetiku. Da, a dobro, to ih je Milan izložio, kao, znaš, kako baci Žišku, voditelj. Dobrodošli u podcast Dejana Dragojevića. Vidimo se na mom YouTube kanalu. I baš kada sam išla ka tebi, videla sam da su im bile uspomene sinoć i baš mi je drago da je svako dobio uspomene onake kakve zaslužuje i što je deo njihovih života tamo, tačnije ko se zašto zalagao, kome je šta bilo bitno. Pošto je mom bivšem vereniku bilo bitno da vidi kako izgleda Dane, šta je bilo s Danetom, a nije pitao za ćerku da li mu je
porasla, šta jede, da li ide u vrtić, kolika je, kakva je i to, pa mu nisu prikazali. E sad, malo je Milan je njih malo to zezao, nije da ja nisam dozvolila, moje dete se prikazuje svakako javno, nije mene niko ništa to ni pitao, ali prosto su verovatno htjeli možda da mu daju do znanja da su ovo njegove uspomene ipak. A Uroševe da su sa Barbarom, to je sa mojom ćerkom, pošto su Urošu ubacili par slika da smo on, ja i Barbara, pošto Uroš... Koja je to igranka mozga? Da, i onda Terzine su baš bile prve, ove su bile poslednje i baš mi se svidalo to što su tako onako napravili real sliku svega. Jer tako i jeste, Uroš jeste provodio vreme s nama dok je bio napolju. Mislim, Barbara je tad bila beba 6 meseci, ali Uroš Da, bio je tu. Da, a Terza nije bio tu. Šta ti stavi uspomene? Što bi stavili njemu mene uspomene, mislim, mene i Barbaru kad on nije tu, to nisu njemu, mislim, razumeš? Da. Kapiraš? Tako to čak nema ni on uspomenu u glavi, nema. Ne postoji. On ima par sličica sa njom, to što se izbacivalo na Instagramu da skupi lajkove, malo pratioce i to je to, ali džabe. Šta misliš ono da sve, pazi, tebe trudnu, ostavlja tebe trudnu napolju, u 5. mjesecu, ulazi u reality da zaradi za tebe i za ćerkicu Barbaru, da se izbori za vas, ne prođe 2 dana kako je počeo reality, on se smuva sa Sofijom. Da li misliš da je sve ovo sad što mu se dešava, karma, dane, sve te priče o njoj, sve to nešto što je poklopilo, ono kao, pogledaj šta si ostavio, pa da, zarad ovoga što imaš sada, a imaš da je neko sređivao pločice u kupatilu sa... Pa ne, mislim, to je ono što se povezuje, znaš, ono Western Union, ono stigle uplatnice, dane poslao. Šta misliš, to je neka karma? Pa znaš kako? Jel ti drago sa ženske strane, ono kao tad uvek mora da postoji neka kao, neka je. Vidi, na šta ću ti kažem, da je karma, verovatno da jeste, ali ja još nisam zadovoljna s tom karmom i može tu još svašta nešto da bude. Polako ostale kod izvršitelja, znaš. Da, ali što se tiče toga, ne mogu kažem da sam srećna, ali mogu ti kažem da bi me verovatno puko kompleks da je ona bolja od mene u nekom smislu, da je ona stvarno neka, znaš, ono, fina devojka, ovo, ono i to. Naravno da mi ovo igra ulogu što sam sad u fazonu, sad sve dolazi na moje, kapiraš? Jasno. Okej, da, ali briga me, meni boli uvo s kim će on da bude, kapiraš? Mislim, razumeš, on je, verovatno on taj nivo, a verovatno sam se ja slučajno spotakla pa spustila na taj nivo i zeznula doživotno. Ali da, vidi da mi je drago sad da ja uživam u tome. Ne zanima me, da, nemaš taj neki osjećaj, da. Prošlo me, razumeš, ali mislim da je ona kao sad tu stvarno nešto, lupam, ona izađe i kupi pratioce na Instagramu, znaš, i onda ne mogu ja da... Šta se rade, kuku? Kapiraš, i šta je ja tu kao sad, znaš, tako da vidimo mi tu ko je ko, nema meni šta ko da pokazuje i dokazuje. Bez obzira na moje majčinstvo, ne upoređujem uopšte to sa njom, ona ni nema dete, nego prosto samo dovoljno je pogledati mene, nju i njega. I to je to. Ali znaš ono znaš ono kad sediš kući kao, u kakav sam trojac upala. Znaš ono kao šta me vuče, znaš kao kud baš ova tema. 20. sezona 5. Da. Kad se potrefi. Viš kako je to u životu, kako ti se namesti. Namesti se nevjerovatno. A zamisli da se meni, to hoću kažem, zamisli da se meni namestila stvarno neka devojka, ono, znaš ono... Da kažeš, au brati, šta je sad? Da, šta sad, ajde čovjek, a ovo kad mu se svi smeju, pa naravno da mi imponuje malo, ne mogu da kažem. Imponuje mi samim tim što ću ćerki da pokažem ono, što će ćerka da pita, mama, stvarno te zbog ove ostavio, razumiješ? Bravo, vidiš, to sam htio da te pitam. Jel pripremaš negde kako ćeš sad već, ona polako sazreva, počeće da je zanima dosta toga, počeće da propituje, da bude i mnogo komunikativnije. Dolazit će taj trenutak ono kad, znaš ono, treba da dođe otac, dolazi otac negde, da li je vrtić, da li je bilo koji objekat, gde god da si. Jel se pripremaš nekako na to kako ćeš da objasniš zašto nema oca? Da, vrlo se pripremam, pogotovo što ona kad vidi muškarce, onako, znaš, ona ti se sva raspilavi, jer mislim ja nemam, kapiraš, meni su mama i baba samo tu i to je, mi smo sve žene u tom okruženju. Strici uvijek mi žive preko, ali ona kad vidi tako i moje neke drugare i ona ti se sva raspilavi i voli, znaš, tako gleda, ali sve zavisi kad, ne mogu ja sad pričamo da je to od godinu i po dana, vidjet ću kakvog je ona karaktera, pa na koji ću način da priđem, da ja njoj to objasnim šta se desilo, ali neću, budem u fazonu ono kao,
ne znam uopšte kad će me ona pita što ja nemam tatu i gde je moj tata. Ne znam kada će dođe taj moment, koliko će ona biti zrela i šta ću ja njoj moći da kažem. Tako da vidjet ću do tog, znaš ono, jer kao u glavi mi je da to može da se desi za 6 mjeseci i za 2 godine i onda nemam pojma, razumeš ono? A dobro, tebi kao kada ti prolaze neke priče kroz glavu, kao šta bi mogla da kažeš? Apsolutno, šta se desilo? Hoćeš pokazati istinu? Da, apsolutno. Neću kao mama trudna, ovo ono, tata nas nije hteo, otišao i to je to u fazonu. Tata je otišao zbog druge tete, tipa, razumeš? Koliko to surovo? Pa to je surovo, ali ja moram tako sa njom da joj ne bi davala lažnu nadu, zato što neke žene ti budu u fazonu doći će tata doći tada, a on ne dođe, a ja znam da od njega nema ništa, razumeš? Ja moram odmah da u njoj to sasječem, razumeš? Jel ti teško sad da se zaljubiš? Jeste, ja se to stalno šalim da imam simpatiju, ovo ono i to pa se ovi popale, pa ih ja to iznerviram malo i to, ali ne razmišljam o tome uopšte, jer ona je mala i ja nekako ne mogu da zamislim da ja nju kao ostavim 5 dana, da ja idem kao tamo s nekim, razumeš, mislim, ništa loše, razumeš, ljudi se imaju više brakova, to je normalno, ali ona je još mala da bih se ja upustila u tako nešto, kamoli žensko dete upoznala s nekim muškarcem, pa znaš ti koliko ja neko moram da verujem da bi ja upoznala ćerku s njim, razumeš? Sad i ne, jer je mala pa ona ni ne zna da li će ona da upozna sada tebe, Jovanu ili nekoga, razumeš? Ne zna ona ko je ko tu, razumeš ono? Ali opet nekako ću da... Da, rizik je da pustiš nekog u život, da se onda... I da pogrešim još jednom, zamisli to. Zamisli to. Ali mislim da će to sve da dođe kad bude trebalo, ako bude trebalo. Meni ne smeta ni da nemam nikoga, iskreno ti kažem. Nema stresa. Da, do ovde su mi došli muškarci, evo veruj mi. Znači, 3 godine, kao da sam s jednim čovekom s kojim sam bila samo godinu dana, znači tako da dok se ne smire strasti, nema potrebe nešto siliti. Sad, pošto smo se upoznali sa kompletnom situacijom, negdje što sam rekao na početku, da ti imaš kao pečat da pričaš o drugim majkama koje su u realitiju i negdje ti si imala raspravu sa Aneli i sa Asminom i negdje zagovornik sam tog stava. Šta ti misliš o majkama koje uđu da se izbore, da zarade za svoje dete, uđu na 10 mjeseci, pa uđu opet još na 10 mjeseci, pa konstantno se vrte u tom nekom krugu, a najmanje se vrte oko deteta? Da, pa mene su jako kao napali ti kao ljudi zbog toga, ali... Vidi, ja stvarno, ne da nisam imala stav o tome, ali ja nisam razmišljala o tome dok nisam bila majka. Znači sad ja sam došla tu u sedmicu, tu su vjerojatno, ne znam ni ko je bio. Ma da, šala zabava, da. Šta mene briga, razumeš i to, ali sad kad imam osjećaj i to, meni to nije normalno, ali ja mislim da to sve ide iz kuće, jer moja majka mene majka nikad nije ostavljala, razumeš? Ja mami sad kad bi rekla, mislim, kao idem ja kao 10 mjeseci, meni bi ona pitala, jesi ti dobro, na čemu si, hoćeš da idemo opet do psihijatra da razgovaramo kako ostavljaš dete. Jer mene moja majka nikad nije ostavljala, razumeš? Znači, ja sam išla na more sa njom i tatom dok su oni bili zajedno, kako blejanje i kao ideš ti, a znaš mi najjače, kad kažu, to mi Aneli rekla, pa šta to je kao da idemo u inostranstvo? Brate, 21. vek je čuješ se preko video poziva. Jesu te osudili zbog Aneli to što si bila rekla? Pa to ti njeni su me osudili, ali ja to nisam rekla iz loše namere, jer ja ne pričam o jednoj sezoni, ja pričam o 3 sezona. Aneli je, brate, uzela pare u prvoj sezoni, nemoj me zajebavaš, dobila drugo mesto, ja znam da je dobila honorare, razumeš? I ti sad ulaziš, to je 3 puta, to je 30 mjeseci, to je, tvoje dete ima 5 godina, ti 3 godine nisi tu, znači nije to sad kao, razumeš, ja imam sina od 25 i sad šta, ajde, koga briga, razumeš, Tako da i ona, i Anita, i ne znam ko, ajde Miljana za sebe i kaže da nije ponosna na sebe i ostalo, ali ajde, njoj Marija čuva dete, tako je, znaš... Da, ona je uzela to... To je tako od početka i to je vjerojatno najbolje za sve njih, ali ove koje se diče nečim, kao majčinstvom i sete se dece samo kad im se nešto desi u realitiju. Ali evo ti, Anita je ušla u reality i opet je ostala trudna. Jeste. I ja ne znam odakle je ideja za to, zašto, mislim, kao... Znaš, koju bi ja sad odgovornost imala, a kamoli, zamisli ja dovodim dete neko tamo iz realitija, drugo, mojoj ćerki s nekim 10. likom, razumeš Kako se beše zove ovaj momak? Luka. Da. A Luka je bio i privremeni... Ali Luka ima svoje dete. Ima svoje dete, a bio je privremeni otac Aneli. Znaš kao kada pogledaš koliko su to neke stvari jednostavne, a onda, na primjer, publika iz realitija koja konstantno komentariše sve,
uvek će da komentarišu kako ste to vaspitani, kako ste to vaspitali dete. Naprimjer, meni su uvek govorili da sam nevaspitan. Znaš kao, a onda kad pogledaš šta sve podržavaju kroz reality, kao podržavaš negde donekle to nevaspitanje, jer koliko je majki ušlo u reality koje nemaju kad da vaspitaju svoje dete. Pa ne znam, meni neko kad kaže ušla je da zaradi, ja ću... A ona prespavala, druže. Da, ova pogotovo puna kazni, ali ajde da kažem i da je ušla zaradi, to ajde da nekako progutam jednu sezonu. Znači na mafiju, na mišiće, jednu sezonu da progutam, da je ušla zaradi, da je stvarno zaradila i ajde. Ali ovo godinama i to su deca, razumeš što hoću ti kažem? Meni kaže neko, što ne uđeš pa nek ti Barbara bude u apartmanu ili ne znam gde sam. Ja kažem, Barbara ide u vrtić, Barbara ide u parkove, Barbara ima svoje, mislim da mu kažem drugare, drugarice, ali ja imam prijatelji koji imaju decu, znači kreće se po takvim mestima. Neće da ide da šeta s onim ponijem u krug, kako se zove ono, u onom... Da, u ekonomskom, da. Pa da, pa mislim stvarno. Vozi je Uroša u onom autiću. Da, malo mi je to ono, ne znam, brate, iskreno, kao moraš da uđeš. Pa mislim, bili su neki učesnici koji nisu roditelji pa nisu morali da uđu, razumeš? Da. A ti moraš. Mislim, ne znam, ali opet ono... Ostavljaju dete od mesec dana, od godinu dana, meni je to van svake pameti, ali kažem ti, mislim da sve ide iz kuće. Što onda misliš ti sad, na primjer, evo, reality, ono, bukvalno je pred sami kraj, negde, šta ti misliš ta tema Stanija, Anneli, Asmin? Joj, pa ništa, meni je tu samo Stanija, ajde, ona je tu za neke pare, ona će se izvuče, da se vrati u Miami, šta nju briga, a ovi će da ostanu u svojim do guše, da neće moći da isplivaju nikako. Ja mislim da će to još da se produži možda još jednu sezonicu, dve, onako lagano. Da se iščešlja skroz. Da, dok Nora ne krene u osnovnu školu, ne znam, predškolsko, mislim, jer to dete već treba da kreće u predškolsko 5-6 godina, koliko ja znam. Kako će to da se reši, kako je to toliko teško bilo rešiti za ove 3 godine, pa je moralo u realitiju da se dešava, kao da su tu ovi sudije i to, ja to ne znam. Maja će da izađe iz te priče, razumeš? Dobro, da, ona je tu sledeća sezona ide novo. Da, sve tu ali ovo dvoje koji ništa nisu rešili, samo su se još dodatno unazadili, dodatno izblomirali dete i to je to. Pa šta, ja kao ne mogu da uđem da naplatim svoje rešavanje problema sa Pa dobro, Tersom. da, imaš i ti svežu priču, da. Što ne mogu? Pa šta ću da blamiram dete i dalje? Meni je blamo, ja ne mogu da se iskobeljam iz blamova. Razumeš što hoću da ti kažem? Da. Ja čekam nove budale kao što si ih dočekao. Da kaži joj vidi kakih ima, ja sam još i dobar. Evo, da, eto. To je moje neko real mišljenje. I kada su me pitali to Stanija, Anneli i Jasmin, ja sam rekao da postoji samo jedan jedini razlog zašto bi mogla da pobedi Anneli ili zašto bi trebala da pobedi, da više nikad ne uđe u reality, jer kao ajde, to je cilj. Zato što stvarno mi je žao svake osobe koja se na neki način bori da zaradi za dete. I kao nisam ni u čiju koži pa ne mogu da osetim tu težinu kako ko doživljava to svoje i kako neko doživljava to majčinstvo, znaš, svako doživljava različito. I onda kao, jedini razlog od njih troje zašto bi ona trebala je da uzme te pare i da usmeri na dete. Znaš kao, ako je to izgovor, da to bude to. Znaš kao, Asmin nikako, zato što, šta znam, njemu je sve jedno, on će otići preko, zavrnuće. Stanija je opet uzela i dobar honorar i neko ko ima izgrađeno ime, ona je već brendiran i uzet će pare. I onda kao kad pogledaš, znaš kao, i šta sad ti pobedi neko i opet uđu u sledeću sezonu, onda kao gubiš kao lik koji je pratio. Eto ti Anita ti je pobedila jeste, bravo, ne pobedila. Sedmicu isto majka, pa šta je, evo je opet tamo i ništa, kao šta će se desiti. Tako da, ljudi ako ne znaju s novcem, ako ovo, ako ono, sad ne ulazim ja u koliko je ko šta isplaćen, ali, brate, iskreno... Jeste, Anita je pobedila, bravo da je ona se vratila. Da, ja sam gledala Anneli koja, mislim, na TikToku zarađuje $6.000 mesečno. Mislim, ne znaš ti koja je to cifra? Mislim, meni je velika, ovima što nose Rolex, ja ne znam, možda nije, ali meni su to ozbiljne cifre. Od live-ova na TikToku? Da, kad je bila između sezone. Okej, nije tebi to siguran novac i sigurna zarada. Da. Ali, brate, ako ti ne možeš da izvučeš na tako nešto, na ovo, na ono, pogotovo pretpoznatljiva si, ovo, ono, 3 godine je stvarno mnogo. Pa, ali dobro, ne znam, njihova stvar. Jel bi ušla ti ponovo u reality? Ja bih ušla da nemam dete u reality. A dobro, sad da te zovu. Sa svom situacijom, sve što se izdešavalo, ponude ti, ne znam, ozbiljna cifra,
ozbiljni uslovi. Znaš kako, nijedna cifra mi nije ozbiljna da ja ne provodim vreme sa ćerkom. Ja ne mogu da zamislim da ja ne znam šta je ona, kako je ona, da li je bolesna, da li ti nemaš tamo informacije. Nije to samo kao ne vidiš je. Da. Nego ti nemaš blage veze. Gde je ona bila, šta ona radila taj dan i to. Ja mislim da ja to ne bih mogla ni za 500.000, ni za 300, ni za 100. Razumeš? Da nemam detu, da sam i dalje slobodna devojka, mlada, ha, hi, idemo zezanje. I da uđem, razumeš? Ali ovako, ne. Baš ne. I sa ove tačke gledaš, jesi ponosna na sebe kako si sav taj neki period izgurala i uopšte period koji je pred tobom. Nije to sad kao da će biti terza kako budu ušao u reality. Ma da, to će mene da čeka non stop. Pa ja znam, pa je već i 10, ja već znam što mene čeka. Ja se neću izvaditi iz toga dok je on tamo. A ja ne mogu kao neko ko zarađuje, iskreno ti kažem, u društvenih mreža da se povučem u mišju rupu. Ako budem našla neki posao, stvarno mi bude odgovarao da mogu da se sklonim od medija i svega toga, ja ću da se sklonim. Ali sad, dok je ovakva situacija i to, mislim, ne kapiram što ja trebam da radim, razumiješ? Da. Pritom volim da snimam YouTube, sad stvarno to volim da radim i to mi odgovara dok je ona mala i dok sam ja sama s njom. Ali, ako budem ulazila, tražit ću da ne bude u ugovoru njih dvoje, da budete ti i Filip Car u ugovoru. Dolazi Zeton, njemu mora svakako. Zeton, ako uđe u ovu novu sezonu, ja ću da pratim. Eto, tako da, 2 Zeta sezona 5 i ovo dvoje bez, može Dane s nama. Dane bi bio dobar, to bi bilo... Nekoga da okupim. Dane i uplatnici iz Westerna. Može, tako da, imala bih ja tu neke uslove, ali džabe sve to kad imam nešto mnogo preče. Šalim se ja tako malo, ali... Neka. Pazi, ti imaš svoj YouTube kanal, je li tako? Tako je. I sad ćemo da kažemo ljudima koji gledaju emisiju da zapratite Milicu zato što snima vrhunske klipove. Prate nas, znaš, razni ljudi, pogledam ja u komentarima, rekli su mi, kaže, što ne namestiš ove pretplatnike ko Deki, ja sam mu se prvi pretplatio, pitaj ga kako. Pa ima, da, ima, Jer imamo dosta sličnih ljudi, ti ja, koji, mislim, ja to vidim, po Instagramu i to zato što je generalno slična publika. Da, koja prati reality. Ti snimaš za YouTube, svoj dan, vlogove, ja radim vlogove. Vi radite izgradnju kuće, ja radim kao... Mi radimo rušenje, izgradnju, tek smo počeli nešto na kurvu. Da, vi ste grubi radovi, ja sam ovi fini, nežni, bebeći radovi. I kako ti ide to, jesi zadovoljna? Jesam, zadovoljna sam, iskreno ja sam skromna i ne cijam se ja sad nešto preterano oko toga da ja sad kao lomim kičmu, koliko imam vremena, koliko sam raspoložena, toliko snimam i eto, zadovoljna sam, tako da neka me zaprate i tvoje društvo. Tako je, neka zaprate. I moji, naravno, tebe i... U krug. I svi, da. Tako da, eto, zadovoljna sam. A ispričaj sad samo kako smo dogovorili emisiju, molim te, da ne zaboravimo. Gde smo se sreli? Da, Jer je to nevjerovatno. Jeste, ja sam prvo pisao Milici ima. Tad si bio vamo. Tad sam bio na nekoj krš televiziji, da ih ne izređam sada. I vraćamo se, Jovana, to je bio Uskrs, vraćamo se, s Uskrsa iz Gornjeg Milanovca. I mi na pumpi, kad Milica na pumpi. Ja, šta je sudbina, brate? I tu se mi istričamo i ona kaže, pa je snimaš još? Ja kažem, pa snimam, kaže ona, ajde, dogovorit ćemo se. Međutim, koliko je prošlo od tada? Pa dobro, od Uskrsa do sada, evo. Da, prošlo je neki period dok se sve ovo naravno namestilo. I ja, kada sam pisao prvi put, ja uglavnom komuniciram sa publikom. Ja ne znam sad, ja kao, ovo je kamera, ali ja ne vidim kameru, ja vidim masu ljudi. Ne imaš to u sebi. Da, i ja se uvek obraćam kao tamo njima, kao ludak drža da je ovo 19. vek, ja bi bio prvi na psihijatriji, dobro zarobljen. I ja sam njima rekao da ću uvek da im dovedem neku temu koja stvarno može biti dobra. I ja sam njima rekao, kada sam ovako pričao generalno kroz svoje klipove, da ću početi sa snimanjem, da će doći... planiraš? Da, planiram da počnem opet da snimam, bit će vrhunska tema, vrhunski gost, da budu tu, zato što konstantno me prate i volim da im pružim to nešto. I onda znam da ćeš ti da budeš dobar sagovornik, imaš šta da kažeš, imaš ozbiljne teme s kojima si se ti lično izborila. Nije kao da pola njih priča u prazno, znaš kao u teoriji sam fula, praksa kad dođe kuku majko šta da radim. Lako je tuđim koprivem mlatiti. Tako je, da, lako, to je uvek bilo, to u realitiju pogotovo rade. I onda mi je drago da smo se sreli, sudbinski smo se sreli na toj pumpi. Morali smo da snimimo emisiju, prosto.
Viš kako su nama sudbine slično zapisane, u Slično, stvari. Boga mi, kako je krenulo, znaš. Vidjet ću još koliko godina mi je ostalo tako punog gasa kao tebi. Vidi. Znaš šta je najbitnije? Da konstantno provociraš. Znaš, moraš. Ti ne možeš bez provokacije svih... Pa dobro. Ljudi koji te vole, voleće te kakva god da si. Pa naravno, to da. A ti onda žatneš ovu stoku i evo ih. Znaš, tu su, kao pijavice. I onda tu konstantno vrtiš i samo ih sprdaš. I drago mi je da snimaš YouTube kanal, drago mi je da nećeš da uđeš u reality. YouTube je stvarno, ljudima govorim da je YouTube jako dobra priča. Od YouTube-a može jako lepo da se zaradi. YouTube je negde kao, na primjer, nas dvoje pustimo naše klipove. Znaš, kao, bude ti interesantno da gledaš. Da. Tako da će ti uvijek ostati neka lepa uspomena. Pa i uspomene i zbog toga, pogotovo što znaš, kao kad nemam memorije na telefonu, imam ćerku na YouTube-u. Da. Kao ovo mogu da obriše, sve se eksportovalo. Pa da. Hvala ti puno što si došla kod mene da gostuješ. Hvala tebi na Drago mi pozivu. da smo se i upoznali i ispričali. I sreli. I sreli, da, i sve. sudbinski na pumpi, tako da smo uspeli da dogovorimo. Jel imaš ti nešto za kraj da dodaš? Ništa, da nastave da gledaju tvoj podcast. Drago mi je da sam bila drugi gost, pošto ajde, ko će drugi, Đedović je prvi. Da ti bude lepo i uspešno i kakva god vrsta reklame tvog podcasta ti bude trebala, ja sam tu. Hvala ti puno. Tako da javi se slobodno, za tebe je sve za džabe. Idemo. Mi iz realitija volimo kad je free. Znači, mi iz realitija smo kao pijavice, kad kažu free, ja sam prvi. Znaš? I kad vidim, naravno, narandžastu cenu u prodavnici da je preletena. Normalno, ja isto, sve na akciji kupujem. Sve ja makar mi se pokvario stomak, kupit ću, neću dati 20 dinara. 50% danas spremamo. Da. Ljudi, hvala što ste bili za ovu emisiju. Lajkujte, ostavite komentar. Želim da vam se zahvalim, želim da kažem svima pazite šta radite, kako ste vaspitali vašu decu. Ukoliko vam se desila situacija da je vaš sin napravio dete, nemojte vi da budete kao on, nego se vi kao roditelji, bake, deke, sestre, braća, potrudite i pomozite, nemojte da okrećete glavu zato što koliko god Milica ovo da iznosi sa osmehom, to je jako teško i ne treba ni jedna žena u 21. veku da bude samohrana pored vaših narandžastih iPhone-a koji su tek izašli iz svega, trebate da se potrudite oko toga, da nekom pomognete i da obezbedite život, a ja vas ljubim i pozdravljam, laku noć. Kaže. Hit. Dobrodošli u podcast Dejana Dragojevića. Vidimo se na mom YouTube kanalu.